Pita me, jel hranu merim pre ili posle? Ljudi, evo ga odgovor na to pitanje. Alo, brapo, brapice. Gde ste ljudi moji? Ćao, brothers and sisters, dobrodošli u novi video. Molim vas, ljubi vaš brat Lazar T. Tigar Tomić. Jeste, lutke moje, kako ste mi danas? Danas ste dobro, lutke moje, i ja sam odlično, kao i uvek. Ne znam zašto imam ovaj tik da ovako radim rukama. Uopšte ne znam, kao da... Iii, znate ono je onaj zlo, zločane. Jeste, lutke moje, nedostajali ste mi od sinoć. Malo pišete, više ne pišete, zato što ste bezobrazni, ali dobro. Biće i toga. Biće svega. Žao mi je samo što tako neki put vas pitam neke stvari u klipu, što mi automatski govori da, mislim, što se vidi po trajanju dužine klipa, to jest koliko gledate klip, ja vidim tamo u onim analitikama i tako dalje. Žao mi je zato što vas puno puta tako kroz neke klipove pitam neke važne stvari, ljudi šta mislite o ovome, šta mi... I niko ništa ne odgovara, ali dobro, nema veze, bit će bolje. Bit će bolje kad se prase zakolje, ljudi moji. Danas vam pričam o jednoj interesantnoj temi. Pričamo o hrani, o tome kako se meri, šta se dobija termičkom obradom, to jest da li se meri pre spremanja ili posle spremanja. Boga mi, deluje kao jednostavna stvar, ali puno ljudi me je pitalo stvari na kontu toga. Tako da sam rešio da napravim klip o tome i da vam ispričam. Ono što bih vas zamolio kao i uvek pre samog početka jeste da se subscribe-ujete na kanal ako ste novi, ili ako niste subscribe-ovani, da doguramo do tih 30.000 i ide veliki giveaway na 30.000. Kad kažem veliki, onda stvarno mislim veliki. Znači, bit će i planova ishrane, bit će i treninzi, bit će i para, ako bude kako treba, kako sam zamislio, bit će nekih novčanih nagrada. Ja ću da šaljem novac i da uplaćujem i mislim da ću to da odradim zajedno sa Instagram i YouTube kanalom, pošto će bude malo veći giveaway. Tako da pomozite bratu, lupite subscribe, lajkujte ovaj video i eto, ostavit ću vam link dole da kliknete i obavezno kliknite i barem pogledajte ako ništa drugo ove double red stvari. Pogledajte vi kako ta majica stoji, pogledajte to. Znači, to nije izmišljotina sad neka, nemam pojma ni ja, vidi. Znači, vidi kako to stoji. I one fore u ovim majicama što i one koji nisu nabildovani, ona napravi da kao izgledaju nabildovani. Tako da, ljudi moji, ostavit ću vam link dole, kliknite i pogledajte kakvu robu imaju. Također možete da koristite moj kod za 15% popusta. Pored svih ostalih popusta koje oni često rade, znači kod je LAKI i imate 15% off, ljudi moji, lepi. Elem, kao što rekoh, zbog, dobro vam kažem, baš učestalih pitanja, ali pitali ste više puta, pričamo o namirnicama, ljudi moji, i o tome da li se mere pre ili posle. I sad, koliko god jednostavno delovalo, opet neki ljudi greše i nekim ljudima nije jasno, pa otu da pitaju normalno i ostavljaju takve komentare ili šalju poruke. Dešavalo mi se, na primjer, konkretan primjer pričam, javio se dečko i kaže, ba brate, poslao mi neku sliku, na Instagramu je ovo bilo, i javio se kao, ba brate, vidi ovde piše, ono, slika pirinča skuvanog u tanjiru i piše kao 100 grama pirinča, 120 kalorija, ne, kako je napisao, 100 grama pirinča, 120 kalorija, a ja sam ovamo našao drugo 100 grama pirinča, 360 kalorija u 100 grama. I sad njega to zbunilo, živa mera, neživa mera, kuvano i tako dalje. Znači, prva fora, uslovno rečeno, evo konkretno u ovom primjeru, jeste što vi prvo vidite skuvan pirinač, i vi sad, to nije realna smesa, vi ne znate da li je unutra skuvano 30 grama, 50 ili 100 i kako je on to izračunao da ima 120 kalorija, razumete, taj neko, ne seća se više ni slike, razumete, znači to nije realno, nije realno, realno je ovo drugo. Znači, 100 grama žive mere pirinča da ima oko 360 kalorija, razumete? Zašto vam ovo pričam? Naprimjer, uzmemo sad 300 ml vode i sipamo u šerbicu i stavimo 50 grama pirinča. Znači, mi tu nemamo 360 kalorija, razumete? Voda nema kalorije. I onda to sad kad se sve skuva, kad se umuti, to deluje kao, nemam pojma, jer pirinač upije vodu. Razumete? E, u tome je caka. Konkretno oko pirinča i oko ovog, naveo sam primjer, jer ne baš to pitao dečko. To nije merodavno, ne može tako da izmerite. Znači, mora da se mere stvari i da se gledaju žive. Znači, sve što uzmete, uzmete ovako, kesu, pirinač, recimo, okrenete pozadi i kao, aha, 100 grama, 360, 350, 370, ne znam više tačno koliko ima kalorije. Razumete?
I to je to, to je merodovno, znači sve. Znači uvek uzmete kesu bilo čega, bilo da je to meso, pirinač, ubacite se zove pirinač, bilo šta i pogledajte to što piše, znači te su kalorije, razumete? Jer opet da se vrati na početku, on uzeo 300 ml vode i stavio 50 grama pirinča, skuvao, ono se sve sjedinilo i on ima smesu 300 grama. I sad kao, razumete, to nije realna priča, ne radi se tako. On kad govorimo o kalorijama, taj čovjek recimo koji je stavio 50 grama pirinča u 300 ml vode, ima i dalje kalorije od 50 grama pirinča. Mislim, deluje smešno, ali ljudi ne shvataju i onda mora da se objasni lepše malo. On će i dalje da pojede kalorije koje postoje, znači, u 50 grama pirinča, razumete? Nebitno što je pirinač upio više vodu. Prema tome, da jednom za svoje vremena uklonimo taj mit, mislim, nije mit, ja verujem da ljudi znaju, ali opet kažem, i puno klijenata me je pitalo kad ja sastavim, pošaljem plan ishrane, pa sad tu pričamo i razrađujemo detalje ili tako dalje, pita me, jel hranu merim pre ili posle? Znači, ljudi, evo ga odgovor na to pitanje. Hranu uvek merite pre termičke obrade. Zašto? Jer ne znamo kako će hrana da se ponaša prilikom kuvanja i spremanja, razumete? Znači, u slučaju pirinča, on je upio svu vodu. Negde će da se izgubi sva voda, osušit će se nešto. Znači, mi nemamo Nadeždu Petrović, mi nemamo... Znači, mi nemamo pravu sliku, nego imamo lažnu sliku realne količine namirnica, razumete? Ne može da se meri posle spremanja. Opet kažem, nešto će povući malo više vode, zadržat će se kao pirinač, 500 puta sam rekao pirinač, nešto će više da se sparuši, da ispari itd. itd. Znači, uvek merite hranu živu, znači živu, a što se tiče kalorija, samo krenete tamo i to je to što piše. Isto će vam bude, znači, ako 100 grama pirinča imamo 360 kalorija, na primer, mi ćemo onda i posle termičke obrade, kad se skuva pirinač, isto da imamo 360 kalorija, razumete? Znači, to je bitno da shvatite, jer namirnice, osim par izuzetaka, namirnice ne menjaju svoju nutritivnu vrednost termičkom obradom, znači kad ih kuvate, kad ih spremate, kad ih pržite, osim u par slučajeva, neću sad da vam pričam o tome. Znači, u 99% namirnica ne menjaju svoje kalorije, nutritivne vrednosti i ništa posle termičke obrade. Da li je sada malo jasnije, ljudi moji? Ide miš! Nadam se da jeste. Nije predug klip, ali jednostavno nemam mnogo da vam pričam o tome. A da svakom odgovaram po na oso itd. Nije ni to ovaj cilj, tako da bolje da snimim i klip od 4 minuta i 5, nego da se ponavljam 500 miliona puta, razumete? Dakle, samo da sumiramo još na kraju. Onoliko kalorija i bilo čega koliko imate u nekoj namirnici pre termičke obrade, imate i posle termičke obrade. Znači, posle kuvanja ili posle spremanja na bilo koji način. Razumete? Znači, to je bitno da shvatite. Znači, isto toliko imate kalorija koliko imalo i pre, kad dok je bilo živo, isto toliko imate i posle i to je to. I bitno je da znate da se sve meri pre spremanja. Sve pre spremanja. Uzme meso, pljusnem ga, izmerim 200 grama i ispržim. Ne pržim belo meso pa merim posle suvo 200 grama. Razumete? I tako dalje. Eto, ljudi moji, tako da to bi bilo to za današnji klip. Mini, ali dobar. Mislim, mini. Neki ljudi snimaju po 3 minuta i to im je kao sve u fullu. Sve kažu 3-4 minuta. Ja ako snimim ispod 10, mene sramota da izbacim taj klip. Tako da, to bi bilo to. Volim vas, brat, sve. Hvala vam što ste tu. Hvala vam što me podržavate. Idemo jako do 30.000 subscribera, ljudi moji. Veliki giveaway na 30.000 subscribera. Volim vas, brat, sve. Koji još bre čovjek organizuju giveaway na 100.000 organizuje neki tamo, nemam pojma nija, i da kantu proteina od 40 franka. Mislim, smešna priča. Ja poklonim, prošli put sam poklonio 5 planova ishrane od 100 evra. Trening je, nemam pojma nija šta, sedim, računam, pišem sate i sate. Mislim, ajde, nema veze. Svako neka radi za sebe. Hoću vam kažem samo da vam pored informaciji svega puno još stvari dajem i cenim to što ste tu i eto. Subscribeujte se na kanal i lajkujte ovaj video ako vam nije teško. Kliknite na link da vidite produkte Double Reda i volim vas, brat, sve. I ništa, vidimo se sutra. Ništa drugo, ja idemo, ni. Od sad ću ovako da se odjavim.